Dobro ti nama došla, sad ćemo popit po jednu, valja se. Milena neće popit, ona ne pije. A Milena, možeš popit jednu, reda radi, u gostima si, a? Eto ga, hoćeš ti jednu, kako nećeš, nego šta ćeš, a mogu bi... Ti nećeš. Ja, boga mi, neću, dobro. Ali ja ću bar onda zapalit jednu. Tata, nećeš ni zapalit. Boga mi, hoću zapaliti, ja nisam operisao pluća, nego sam operisao žuč. Eto. Čeka, Dušane, to nije samo zbog žuče, to vam je zbog krvnih sudova. A vi znate da je mama ostavila cigarete posle 18 godina i kad je ona uspela, verujte, to je samo stara odluka i ništa drugo. Milana, draga, ti si meni simpatična. I sve, razumiješ? Ali ja ne smijem više ni slatko, slano, kiselo, ljuto, gorko, ne znam više šta smijem. Pusti me da uživam u ovoj jednoj jedinoj jebenoj cigari, da prostiš. Možemo mi samo da se dogovorimo nešto? Šta? Ako nije problem. Ja ću sad da popijem ovu čašicu, ali zato da vi ostavite cigarete. A može tako? Aj ti prvo popi. Skroz. Tata. Dobro, ja ću sad ugasiti. Tata. Dogovor je dogovor. Dobro večer. Dobro večer. Ste vi poručili taksi? Da, ja sam. Dokle idemo? Gundulićev venac. Gundulića venac. To je na Dorćolu, jel? Kakav ste vi to taksiste kad ne znate gde je Gundulićev venac? Crkao mi GPS-a, nisam iz Beograda, tako da slabo znam ulici. No dobro, u redu. Nisam ni ja rođeni Beograđanin. Moj zavičaj je podno Rudnika, srce Šumadije. Rudnik, bio sam nedavno, vrlo lijepo tamo. Bilo je, dok nisu doterali onaj harp. Jel vi znate šta je harp? Harp, nisam siguran. To vam je specijalni antenski sistem koji su montirali da bi zagadili Srbiju. Da li vidite ove vrućinštine? 30 stepeni u maju. I to baš kad je počeo da radi taj harp. Mislite da je to slučajno? Ajde, belosvetski bolesnici hoće da zavladaju planetom, klimom, prirodom. Izgorećemo. Zar ne mislite možda da je to... Pre neki dan je bilo 60 stepeni na asfaltu. Samo što to niko ne sme javno da kaže. Truju nam vazduh, vodu, truju nam dušu. Belosvetska bagra. Evo ga 5, tu smo. Je to jest? Jeste, to je... Ali... Ja bih vas molio do ulaza ako možete da uđete unutra. Ali ja mislim da ne može auto stati tu da... Može, samo polako u Riklic. Ja ću vas navoditi, ne brinite. Tako, pa to. Ma ima mesta. Ma ima i levo i desno, ma da. Tako, može to i brže, slobodno. Još malo, samo još malo, evo. Dobro, nije strašno. Ja se izvinjavam. Ništa, to je samo auspuh otišu, nije to. Okej. Tu ima jedna rupa, ali nije nešto. Koliko sam dužan? 730. Ja sam, moment. Evo ga. Izvolite. Hvala lijepo. Hvala. Ja se izvinjavam još jednom. Ništa. Doviđenja. Lijepo, hvala. Hvala vam.